Vidi, Luna, ja bih samo da uzmem ono što je moje. Moj novac. Stani, šta radiš? Nemoj da brišeš materijal. Šta, tvoji ne znaju da kidnapuš devojke? Filipe, ja ne radim za tebe. Onda uradi nešto za sebe. Hoćeš da se javiš? Dobar dan. Dobar dan, kažite. Nemao bi kamen bi zaplakala. Bi. Serija U klinču, ponedeljak, u 20, na Prvom.